Nije to bi. Neće on meni ništa, da. A vidi šta je ovo? Gledaj, molim te, šta je ovo? Pa šta je ovo? A, šta je to? Pa ne moja rukica, pa ne moja rukica. Vidi, ovo je tu. Ne. Ne, ne, ne. Ajde. Tobi! Ne. To je njegova igračkica.